Udario me, povredio me, pokido mi dugmat, pocijepo mi sako i bio sam iznenađen, nisam se nadao, ja sam njemu replicirao na nekakve uvrede koje on govori, neke velike netačnoće iznosi i ova je skupština apsolutni taos Beganovićevog ponašanja. Teški taos godinama, preko 7 godina je ova skupština jedan veliki taos njegovog nasilničkog ponašanja, zašto je i odgovarao. Pomenuo je firmu mog brata i moju firmu, mi zajedno radimo, mi smo braća, radimo zajedno, da smo mi radili nekakve manevrizacije sa direkcijom, što nama nikad u posvijesti ne pada na pamet, što to naš autoritet uopšte ne bi prihvatio, ni ljudski um ne bi prihvatio, mi tako radimo nekakve manevrizacije.